Radio Beograd, dramski program. Radio Televizija Srbije, redakcija dramskog programa. Zvezdani časovi. Bratislav Ljubišić, o strahu, nadi, sećanju. Repriza. Moskva, 5. jun 1973. U salonima Tretjakovske galerije otvorena izložba grafika Marka Šagala. Prizor je bio spektakularan. Svečanosti je prisustvovao i sam Šagal, koji je 50 godina ranije emigrirao u Francusku. Iako izložba nije bila reklamirana, sakupila se ogromna masa sveta. Redari su preduzeli sve, ali bili su nemoćni. Svu tu gužvu posmatrao je starac, potpuno sed, u odelu desena riblja kost sa plavom košuljom i roze mašnom. Kretao se lako i imao se utisak da se zabavlja. Umetnik je pružao ruku svakom komu je prišao i rukovao se. U jednom trenutku mu je prišla prima balerina Maja Plisecka i našla mu se u naručju. Neko od prisutnih je prokomentarisao: ima u svemu tome atmosfere kao u njegovim delima. Valov je bila prva stvar koja mi je ostala u sećanju. Običan četvrtaš do pola izdubljen, poluovalan, pijačni valov. Kada u njega uđem, voda se prelije, a možda mi je sve to majka ispričala. Upravo u trenutku moga rođenja u okolini Vitebska, u jednoj bednoj kućici kraj puta iza zatvora, izbi požar. Grad i kvart siromašnih Jevreja behu u plamenu. Postelju i dušeke, majku i novorođenče kraj njenih nogu prenesoše na sigurno, na drugi kraj varoši. Ja u stvari nisam hteo da budem rođen. Došao sam na svet poluživ i nisam hteo da živim. Zamislite, jedan beli mehur neće da živi. Boli su me iglama, zagnjurili u vedro sa hladnom vodom i naposletku začuo se slab pisak. Želeo bih da psiholozi iz toga ne izvlače nezgodne zaključke. Milost. A kuća u požaru nije izgorela. Čak sam je nedavno i video. Često vas inspirišu biblijske teme. Zašto? Zato što veoma volim Bibliju. Nisam toliko privučen religijom koliko poezijom koju Biblija sadrži. A šta mislite, kako će istorija oceniti vaš rad? Da. Šta istorija može da kaže o nekome ko je pošten i ko nikada ništa nije ukrao? Zaista nije ni malo važno šta će istorija reći o meni. Ili još bolje, nije mi važno kako će oceniti moj rad. A koje mesto u modernoj umetnosti po vašem mišljenju pripada vašem radu? Nije moje da o tome sudim. Da li sebe prema izvorima umetničke inspiracije svrstavate u ruskog Jevrejna? U umetnosti ne postoji nacionalizam. Rusija je još u mom srcu. Ali bez Francuske ne bih bio Šagal. Neki kritičari kažu da su vaša najbolja dela nastala 20. godina. Ja o tome ništa ne znam. Hilton Kramer iz New York Timesa kritikovao me je, ali ja nisam pozvan da govorim o svojoj umetnosti. Nikada me nije interesovala materijalna strana onoga što radi. Na vama je da prosudite. Postoji li nešto što ste želeli da uradite ili postignete, a niste uspeli? Voleo bih da i u buduće istom ljubavlju volim ljude oko sebe i da mogu još dugo da radim. Jedino želim da budem zdrav i da mogu da slikam. A na čemu ćete raditi u budućnosti? Budućnost ne zavisi od mene, to znate.
Zbog toga što volim ljude i ne mogu ništa drugo da radim, ja slikam. Treba da oslikam staklo na crkvama u Engleskoj, u Cirihu, u Mainzu. Za staklo u Cirihu već sam završio crteže. Ceo taj posao trajeće nekoliko godina. A možete li da nam opišete svoj radni dan? Radim sve vreme. Ako ne odem na spavanje u 9:30, gledam televiziju. Sem ako nisu na programu oni užasni američki filmovi. Kako se osjećate kao 90-godišnjak? Ne verujem da bi iko bio srećan da sazna nešto više o mom intimnom životu. A kako nikome nije baš najbolje, ne treba se žaliti. Pomišljate li ikada na smrt? Ne bi trebalo da postavljate takva pitanja. Pre mene su protekli milioni godina. Proteći će i posle mene. Ali neću da govorim o tome. Svi odgovori nalaze se u mojim slikama. Da li se vaša umetnost promenila u posljednje vreme? Da. To nije umetnost koja peva zvonkim glasom. Ali ako plačete blago, tiho, to dira ljude. Da li sam se plašio, pa kao i sva deca. Noć, ispružena krevetu, gledam na zidu neku siluetu, peškir možda. Čini mi se da je duh, čovek, neko od mojih ujaka. Odjednom on se smeši, počinje da preti, a možda je nečastivi. Ustajem i dolazim do vrata spavaće sobe roditelja. Ne usuđujem se da uđem. Plaši me otac sa šiljatom bradom, podignutom uviš, njegovo hrkanje. Pred vratima šapućem. Mama, bojim se. Šta hoćeš? Bojim se. Idi spavaj. Vraćam se u krevet umiren. Pod nogu spava moj brat David. Ležem i čini mi se da se zidovi približavaju, zagnjurujem glavu u jastuk. Odjednom čujem miša iza glave. Ljut, hvatam ga, bacam na Davida. On preplašen vraća ga meni. Onda ga zajednički davimo u nokširu. Da li smo okrutni? Ne znam, ali mi je žao Davida. Rano je umro tuberkuloza. Ništa nisam mogao da učinim. Jedino da ga pamtim. Kako sam postao umetnik, to je duga priča. Bio sam mali, u Vitebsku je tada naš sused bio jedan starac, malog rasta i prilično grubog izgleda. Bio je vaspitač i pojac. Ništa naročito, ni kao vaspitač, ni kao pojac. Uzimao sam kod njega časove gramatike i pevanja. Zašto sam pevao? Otkud sam znao da glas ne služi samo za vikanje i svađe sa sestrama? Imao sam glasa i drao sam se koliko god sam mogao. Na ulici svi su se prolaznici okretali ne shvatajući da ja to pevam. Primio sam se da pomažem ovom pojicu. I u danima velikih praznika, čitava sinagoga i ja, slušali smo jasno kako lebdi moj zvučni sopran. Gledao sam osmehe, pažnju na licima vernika i sanjao. Biću pevač, pojac. Upisat ću se na konzervatorijum. U našem dvorištu stanovao je i neki violinista, ne znam odakle on tu. Preko dana bio je nameštenik od nekog gvozđara, uveče je podučavao na violini. I ja sam pomalo strugao. On bi uvek govorio divno, divno.
a ja sam mislio bit ću violinista. Upisat ću se na konzervatorijum. U Ljoznu roditelji i susjedi često su me terali da igram sa sestrom. Bio sam ljubak, kosa sva u loknama. Mislio sam bit ću igrač. Upisat ću se, nisam znao gde. Danju i noću sastavljao sam stihove. Govorili su da su dobri. Mislio sam bit ću pesnik. Upisat ću se i više nisam znao zašta da se opredelim. U petom razredu izazvao me je jedan matorac iz prve klupe, te počeh da kopiram. Bilo je mnogo crteža. Sve sam to obesio u našoj spavaćoj sobi. Jedno me posjetio drug, pogledao je sve to i prosto rekao: ti si umetnik. Ja, šta je to umetnik, ko je umetnik? Otišao je, a ništa mi nije objasnio. Ja se dosjetih, video sam veliki natpis: škola za slikanje i crtanje slikara Pena. Pomislih, samo treba da odem u tu školu i postaću umetnik. Tada sam zauvek uništio san moje majke da od mene načini trgovačkog pomoćnika, knjigovođu ili dobro stojećeg fotografa. Mama, hteo bih da postanem slikar. Ti si lud, kakav slikar. Hajde, pusti me da stavim hleb u peć. Mama, ne mogu više. Pusti me na miru. Ipak, popustila je. Stigao sam i do Petrograda. Ne kažem da je bilo lako, da su znali da ću dogurati i do Pariza. Majka je bila i strog kritičar mojih dela. Sjećam se, vratio sam se iz Pariza i naslikao sam studiju Nage Bele, koja mi je bila skoro verenica. Majka je ušla u moj atelje i iznenadila se. Šta je to? Naga žena, grudi. Ukloni tu bludnicu. Majko, toliko te volim, ali zar ti sebe nikada nisi videla nagu? Ne činim ništa drugo osim što je gledam i crtam, to je sve. Treba da je ukloniš. Što sam mogao? Poslušao sam je. Preko studije naslikao sam procesiju. Da je bila studija Teje, ona bi ostala. Teja me je uvek plašila miderom, kao da je uživala u tome. Stalno mi je njime prkosila. Nisam sigurna. Ležao si na njenom krevetu kada sam ja ušla. Treba da je budemo zahvalni, ona nas je upoznala. Slučajno sam svratila. Bio sam ljut što nam prekidaš idilu i odmah osjetio nešto neobično. Tvoj cvrkutavi glas tako je odzvanjao da sam ustao i provirio. Videla sam te, postidela sam se. Kad smo te kasnije u šetnji sreli, znao sam da ćeš biti moja žena. Kako si sramežljivo rekla: Bela Rosenfeld. I bilo me stid. Ipak, ništa nisi imala protiv kada sam ti saopštio odluku da prekidam sa Teo. Nisam. Više se nisam stidala. Sve je bilo jasno. Sve? Trebalo je samo da ti oprostim neka neverstva. To nisu bila neverstva, nisam te poznavao. Nisam ni znao da postoji. Sve jedno. Bila su to neverstva. Tolike si poljubio. Nisam dugo čekao na oproštaj i ne, ne. Vraćam se u Vitebsk u oči prve godišnjice revolucije. Moj grad, kao i ostali, priprema se da je proslavi kiteći ulice velikim plakatima. U Vitebsku je bilo mnogo molera. Okupio sam ih sve, i mlade i stare, i rekao im: slušajte, vi i vaša deca bit ćete učenici u moje školi. Zatvorite radionice u kojima se prave firme i brljotine.
Sve poručbine bit će prenete u našu školu i vi ćete ih među sobom deliti. Evo vam tuce skica. Prenesite ih na velika platna i kada gradom budu prolazili radnici sa zastavama i buktinjama u ruci, vi ih okačite po zidovima grada i okoline. I svi moleri sa bradama kao i mladi počeše da kopiraju moje krave i konje. Na dan 25. oktobra po čitavom gradu uklatile su se moje raznobojne životinje nabrekle od revolucije. Radnici su se približavali pevajući Internacionalu. Gledajući ih kako se smeše, bio sam siguran da su me razumeli. Zašto je krava zelena, zašto konj leti u nebo, zašto, zašto? Požurili su da kod mladih vajara naručuju biste Lenjina i Marksa od cementa. Kada su u javnom parku podigli taj stidljivi odlivak koji je napravio jedan učenik škole, smejao sam se skriven iza žbuna. Ali jedan Marks nije bio dovoljan. U drugoj ulici postavili su još jednog. Nije bio ništa bolje sreće. Nezgrapan i težak, bio je još manje blagonaklon i zadavao je strah kočijašima. Bilo me je sramota. Je li to moja krivica? Obučen u rubašku sa kožnom torbom pod miškom, imao sam izgled sovjetskog funkcionera. Jedino duga kosa i na obrazima crvenkaste mrlje odavale su da sam slikar. Ba trgam se da dobijem sredstva za školu, boje, materijal. Kada sam odsutan, Bela me zamenjuje. Jednom dok sam izlagao svoj projekat, predsjednik Sovjeta namjerno zaspi. Tek pred kraj se probudi i upita. Šta mislite, druže Chagall? Da li je važnije hitno popraviti most ili dati novac vašoj likovnoj akademiji? Snalazio sam se kako sam znao. Jedno sam otišao i kod Gorkog. Ne znam kako me je shvatio. Zbunilo me je to što je na zidovima bilo mnogo ružnih slika. Ležao je na krevetu i čas pljuvao u maramicu, čas u pljuvaonicu. Prihvatio je bez diskusije sve moje planove. Kod profesora u školi nisam imao podršku. U pošti, pa čak i u komitetu, govorilo se kakvim sam se ljudima okružio. Jedna profesorka se zabavljala time što je flertovala sa komesarom grada. Bio sam besan, ali mi je ona odgovorila da to čini sve zbog mene. Treći profesor je stanovao u akademiji i okružio se nekakvim ženama koje su bile zanete suprematističkim misticizmom. I jednoga dana, kada sam bio na putu da bih nabavio novac, hleb i boje, profesori se pobuniše uvlačeći u to i đake. Bio sam isključen u roku od 24 časa. Otišao sam u Moskvu. Bilo je gotovo sa Vitebskom. Evo, ovi zidovi su tvoji i pravi od njih šta hoćeš. Hvala, hvala lepo. Celog života sam sanjao da radim u pozorištu. Vidiš, ovdje će biti klupe za publiku, a tamo scena. Meni sve to liči na običan stan. Šta? A dole stara pozorišta koja zaudaraju na beli luk i znoj. Jefreme, možeš li mi nabaviti malo mleka i hleba? Na službi, druže Chagall. Za Boga, Mark, pa Inočka plače neprekidno. Ma dođe vola s njom, ne volim ciku dece. Ova drva su puna vlake. Seljak se kleo da su suva. Možda su u njima skriveni vukovi. Inočka ne sme da bude mokra. Ja krvarim, Bela. Evo vašeg mleka. Pa to nije mleko, to je obična voda. Ovo je hleb. Kakav je to hleb bez brašna? Revolucionarni. Sve što se dim, neprekidno smeš, glupane. Umem samo da gledam vašu sliku ili vas. I jedno i drugo podjednako mi je smešno. Djavo da te nosi! Mogao bi, druže Chagall, da praviš psihološki dekor. Ja ne znam ni za kakav drugi osim ovog. Jedino je linija Stanislavskog ispravna, da se sporazumemo. Zajedno odbacimo sve te starudije i buržoasku predrasudu. Ti nisi dobar otac.
Ne voliš našu kćer. Ali probaj da ne shvatiš, napadaju me sa svih strana. Radna li sam? Inočku će oglodati miševi. Oboje ste mi smešni, ko pravi decu po nevremenu. Proučio sam vaše skice. Kogod ih vidi, niko ih ne razume i ne shvata. Ne valja da se dete smrzava, neće porasti. Dođevola sa rastenjem, neka ga neko učutka već jednom. Bez uzbuđenja, iz drva što su vam pod krebetom, izaći će vuk i eto mira. Preko ovog dekora treba staviti pravu asuru. Pravu asuru? Pa to nikada! Ko je ovdje režiser, vi ili ja? Shvati me, Bela, celog dana neko viče na mene. U vozu me gaze mlekarice po nogama, udaraju me kantama. Umalo nisam ispao iz vagona. Umiri to, dete! Ja sam cijel dan provela pored otvorenog prozora. Pluća su mi se zaledila od mraza i hladnog vazduha. Upreko svemu, druže Šagal, moja ideja je jedino ispravna. Vidjet ćete, nju će slediti svi napredni umetnici. Bela, plašim se. Kada sam se vraćao kući, naišao sam na vuka. Bio je smrznut. Ovo nije renesansa. Ovo je revolucija, shvatite. Nema starog. I zima i glad moraju da budu drugačiji, a tek umetnost. Bože, šta da radim? Lice mi je blago, nemam autoriteta. Vučem se Moskvom. Sjetio sam se. Idem da posjetim pesnika Demjana Bednog. Prijatelji smo, on stanuje u Kremlju, može mi pomoći da odem u Pariz. I on i Lunačarski. Dragi moji, vidite, došao sam vama, ovdje sam žalostan. Jedino što želim to je da pravim slike još ponešto. Ja sam vam stran. Ni carskoj Rusiji, ni Rusiji Sovjeta nisam potreban. Možda će me Evropa zavoliti, ja s njom i moja Rusija. Sa 80 godina, normalan čovjek, čak i vrlo živahan, već je ostvario svoj život. Ne očekuje ništa. Vi nastavljate da slikate. Zašto? Prvo, 80 ću navršiti za koji mjesec. Dalje, ne slikam samo. Za koji dan idem u New York, gde učestvujem u postavljanju čarobne frule, dekor, osvjetljenje. Pitate zašto radim? Pa dobro, recite vi sami, baš mi interesuje. Kako bih to mogao? Pa vidjeli ste moja posljednja platna. Da, jesam. Po vama ona kao da ne postoje. Naprotiv. 80 godina umetnik seje, ispituje, konstruiše stvari. Ali pravo postojenje tih stvari, njihova vrednost, rađa se iz suda drugih. Uzmite jedno moje platno, ne predstavlja ništa. Tek će ga sud drugih pretvoriti u nešto, zato i mrzim intervjue. Odgovoriti znači sagraditi kovčeg od svojih dela. Bila bi to monstruozna sveta. Zašto su veliki događaji našega veka, od demokratizacije do industrializacije, od socijalizma do atomske bombe, ušli u vaše slikarstvo? To je prosto. Prosto, jer ti događaji ne utiču na naš život. Postoje osjećanja. Strah i nada? Strah i nada. Nada u mir koja se rađa iz našeg straha od rata. Siguran sam, kad ljudi kao i likovi koje slikam ne bi nosili u sebi ta osjećanja, vi ne biste bili danas kod mene. Kako je lice drame u mom slikarstvu? Ako je ono što se rađa iz mojih ruku prirodno, onda ono neizbežno nosi takvo obeležje. Dakle, na vaše slikarstvo utiče svakodnevni život. Pustimo svakodnevni život, recimo prosto život. Filozofija, zamislite mene, pre nego što počnem da slikam, ja čitam Nietzschea, Schopenhauera, Tolstoja, Sartra, verujte mi, to mi se nikada ne događa. No, ako se malo filozofija umešala u prirodu, onda je neizostavno unosim u sliku.
Kad se čovjek zaljubi, sve se može dogoditi. Ljubav može prestati, može biti izdata, može hiljadu puta umreti. Možemo ženu 100 puta promeniti, samo jedno ne činimo. O ljubavi se ne izražavamo filozofski. Zar tehnika danas nije neophodna za vrednovanje umetnosti, čak i kada je vezana za prirodu poput vaše? Sigurno, ja ne propovedam bezuslovni povratak prirodi. Priroda nosi u sebi istoriju, evoluciju, progres. Sama tehnika nije ništa drugo. Samo ona može biti dobra ili loša. Postoji moderna arhitektura koja ne samo da se nije prilagodila umetnosti, već joj se suprotstavlja. Zašto? Jednostavno, jer je ružna i loše koncipirana. Postoji međutim i dobra arhitektura. Ona je tu da se koristi savremenim slikarstvom. Tako je uvijek u svim razdobljima. Postoje ministri i državni podsekretari. Na njima je da izaberu dobro ili zlo, da poštuju neki sklad ili da ga dignu u vazduh. Novine su nedavno najavile da u Moskvi očekuju izložbu nekih vaših dela i dela Kandinskog. Zatim je izložba otkazana, a slike sakrivene. Šta mogu? U čemu je tu politička mudrost? Pa ne znam, ne mislim ništa. Malo zbog ponosa, zbog poniznosti, kako hoćete. Rusi bi hteli da vide moja platna. Njihova vlada to odbija. To je njihov posao. I to vas ne ljuti? Ne žalosti? To je kao ljubav koja se loše završi. Nisam ja okrenuo leđa svoje zemlji, njenoj istoriji. Moja zemlja me je napustila kao žena. To traje sve do neke granice, ne dalje. Patimo, da, patimo toliko da bismo izgrebali sebi lice, ali u tišini. Nikada je ne bismo mogli moliti da se vrati, bar ne bismo smjeli. Pokušavamo da zaboravimo i da živimo, da nastavimo sve dok se može. Ja mogu. Ja živim, ja ne osuđujem. Ce n'est qu'une partie d'un tout. C'est plutôt une partie schématique, ou dirais-je automatique, avec un point cérébral. Nous sommes nés afin de voir simultanément. To je samo deo jedne celine. To je samo schematski ili, rekao bih, automatski deo sa cerebralnom poentom. Rođeni smo da vidimo simultano, na trenutan način. Ne samo unutar, nego i izvan sebe. Ne samo naš pogled, nego i cijelo naše viđenje je veće od prirode. Mi smo ovdje i tamo istovremeno, što našem viđenju daje karakter nečega bez početka i kraja, pomalo kao kod novorođenčeta, rekao bih s one strane stvarnosti. Ili pak, prema reči koju je 1911. u mome ateljevu izgovorio Apoliner. Nadrealno. Na kraju krajeva, takvo viđenje je rezultat psihičkog trenutka i može se začeti kao konstruktivni element. Kao nova, minimalna literarna dimenzija izvan automatizma koji je toliko proklamovao André Breton. Tako sam u svojim prvim slikama, rađenim u Parizu, na primjer u Mrtvima iz 1908. u cilju ponovnog stvaranja ulice koja mi se nalazila pred očima, i to ne stvaranja na impresionističkom ili kubističkom planu, stavljao na platno mrtvace okružene stolicama na ulici i nasuprot njima muzičara na krovu. Hteo sam na taj način da konstruišem svoju ili vašu ulicu. Ili sam na slici Utopljenici iz 1911. stavio na debelu kravu jednu malu kravu. A da bih podvukao pokrete hodanja, postavio sam napored od čovjeka koji hoda s glavom nadole. I tako dalje. Ali držeći se izvan simbolizma i literature. Tada 1908. 10. 11. i kasnije nije još bilo nadrealističkog pokreta. On se pojavio znatno kasnije. Ako je nadrealizam smisao pokreta u kojima izvesna prirodnost i jedan plastični jezik igraju glavnu ulogu, onda sam ja nadrealist. Ali čemu u klasifikacije? Čemu? Po povratku u Pariz
1923. nisam se upustio u računice grupa ili ličnosti i ostavio sam put otvorenim. Kada sam došao u Pariz 1910. začudio me kubizam koji se rađao i u kome sam video izvesnu opasnost od dekoracije i stilizacije prvobitnih umetnosti. Brzo sam došao sebi. Činilo mi se da nazirem kako taj kubistički pokret služi istom realizmu, kao ranije realizam, naturalizam Courbet de la Croix ili neoklasicizam Davida Jengra. Sanjao sam o izvesnoj stvarnosti izgrađenoj ne samo na optički način, nego i elementima psihičke prirode koji izdaleka izgledaju kao nelogični elementi. Da, to je jedna nova stvarnost, druga stvarnost. Nema ničega van stvarnosti, jer čak i u onome što se naziva apstrakcijom postoji neka stvarnost. Ugao, kružnica ili kocka na platnu, to je figuracija, ili u svome žanru siže, kao gitara kod kubista, most ili tanjir kod Sezana. Najzad, ne govorim o metodu. Meni taj metod ne predstavlja viđenje sveta, jer zar nismo u umetnosti prevazišli epohu čiste teorije? Svi smo kod kuće u Petrogradu, zaseda državna duma, list rec, atmosfera je napeta. Ja slikam. Mama upravlja mojim slikanjem. Ona smatra, na primjer, da na slici rođenje treba staviti nešto oko stomaka žene porodilje. Udovoljavam odmah njenoj želji. Ima pravo. Telo time oživljava. Bela mi donosi plavo cveće sa zelenilom. Obučena je u belo sa crnim rukavicama. Slikam njen portret. Pošto sam zauvek izbrojao sve tarabe u gradu, slikam smrt. Pošto sam opipao bilo svim svojim bližnjima, slikam svadbu. Ali osjećam da ću, ako ostanem duže u Vitebsku, obrasti u dlake i prekriću se mahovinom. Lutao sam ulicama, tražio i molio se: Bože, ti koji se kriješ iza oblaka ili iza obućareve kuće, učini da mi se rasvetli u duši, tužnoj duši derana koji muca. Pokaži mi put. Neću da budem kao drugi, hoću da vidim neki drugi svet. Kao odgovor, grad izgleda da prska kao žice violine, a svi stanovnici lebde iznad zemlje napuštajući svoja uobičajena mesta. Moji rođaci se smeštaju na krovove i tu se odmaraju. Sve boje kipte pretvaraju se u vino, a moja platna kipte od pića. Prijatno mi je sa svima vama, ali da li ste čuli nešto o tradicijama, o ekso, o slikaru sa odsečenim uvom, o kockama, kvadratima, o Parizu? Vitebsku, napuštam te. Ostanite vi sami sa vašim haringama. Budim se sav oznojen. Koliko je sati, gde sam, ko sam? Ustajem i pijem vodu. Star sam, u godinama sam, druga je žena pored mene, Bele nema, nema ni Vitebska, nema nikoga moga. Spreman sam da prihvatim i takav život. Čovjek se mora spremiti za patnju. Samo da se ne plašim toliko. Plašio sam se da se rodim. Plašio sam se i kada se Inočka rodila. Kako sam se zbunio. Pitao sam stalno šta sam dobio. Najbolju sliku ili brigu manju od ljubavi. Bože, koliko mi je godina trebalo da shvatim njeno ulaženje u Belini moj život. Treba se prepustiti i čekati. Onda se sve razjasni. Ali treba sačuvati i sećanje.
Tek na filtru usjećanja nastaje poetski odraz. On je jedino tačan, jedino on. Odgovara optičkom doživljaju, ureže se u dušu i ne pušta. Iz mnoštva glasova bude onaj najpotrebniji, najvažniji. Čista misao i istina za sva vremena. Zašto se toliko plašim? Bojao sam se da rastem. Znao sam da neću zauvek da budem mali, mlad i lep. Nikada nisam bio pravi dečak, momak i načina. Danas, kad gledam Watteau ili slušam Mozarta, ja se bojim. Vidim smrt. Velika umetnost uvek izaziva strah. Počeh da plačem, prisjećajući se vaših detinjstava. A ti? Ti mi pokazuješ jednu stravičnu, ljubičastu sliku. Ta mala slika na koju su me jedna kola podsjećala na dan. Jedan dan sačinjen od komadića bledoljubičastih, žutih, plavih, zelenih i crvenih. On uzima crkvu i slika sa crkvom. On uzima jednu kravu i slika sa kravom, sa sardinom, sa glavama, rukama, noževima. On slika snagom bika. Hristos, to je on. Proveo je svoje detinjstvo na krstu i svakog dana ubija samog sebe. Slikarstvo rekonstruiše svet. Realizam impresionista, to je rekonstrukcija putem arhitekture. Moja rekonstrukcija je psihičke vrste. Time ne smatram da pravim romantizam ili simbolizam na prerafaelovski način. Jer ja ne volim literaturu. Ja idem samo za psihičkim formalizmom. Zato ako u jednoj slici presečem glavu krave, ako postavim glavu naopačke, ako ponekad radim svoje slike naopako, to nije zato da bih pravio literaturu. To činim da bih u svoju sliku uneo psihički šok, koji je uvek motivisan plastičkim razlozima. Drugim rečima, da bih uneo četvrtu dimenziju. Naprimjer, ulica. Matis bi je rekonstruisao u sezanovskom duhu, Picasso u duhu crnačke ili egipćanske umetnosti. Ja radim drugačije. Imam svoju ulicu. U tu ulicu postavljam leš i leš psihički preobraća ulicu. Stavljam muzičara na krov. Njegovo prisustvo deluje na prisustvo leša. Zatim stavljam čoveka koji čisti ulicu i slika ovog čoveka odbija se od slike muzičara. Potom stavljam buket cveća koji pada od njega i tako redom. Unosim tako četvrtu dimenziju, psihičku dimenziju u plastiku i njih dve se prožimaju. Ako se na kraju ipak otkrije simbol u mojoj slici, ja to nisam tražio. To je nešto što je nastalo posle svega ostaloga i što se može po volji interpretirati. Pariz, 1. decembar 1967. godine. Francuska vlada dodelila je veliki krst Legije časti čuvenom slikaru ruskog porekla Marku Šagalu. Pariz, 12. februar 1977. godine. Francuski predsjednik Giscard d'Estaing odlikovao je poznatog slikara Marka Šagala najvišim francuskim odlikovanjem, Legijom časti. Prilikom predaje ordena 89-godišnjem umetniku, predsjednik d'Estaing je izjavio: odlikujem vas u ime Francuske, cveća, životinja i triju muza, rada, Biblije i slobode, koje su bile vaša inspiracija. Pariz, 23. septembar 1977. godine. Posle niza počasti koje Šagal doživeo povodom svog 90. rođendana, francuska vlada priprema još jednu, samostalnu izložbu u Luvru.
Do tada je samo Georgesu Braku ukazana takva čast. Valšted, 18. oktobar 1986. godine. 90 dela Marka Šagala, većinom grafika, ukradeno je u noći između srede i četvrtka iz pozorišta u zapadnonemačkom gradiću Valštedu u blizini Libeka. Svi ti radovi bili su izloženi u pozorištu na tržnici u sklopu jedne putujuće izložbe. Policija je saopštila da su lopovi jednostavno provalili u zgradu koja nije imala alarmni uređaj i pokupili dela vredna 135.000 dolara. Moskva, 22. februar 1987. godine. Poznati sovjetski pesnik Voznesenski saopštio je jednu zanimljivu i značajnu novost. Pokrenuta je ideja da se u gradu Vitebsku, u kome je 1887. rođen Mark Šagal, osnuje muzej u kome bi bile čuvane slike koje je umetnik stvarao u rodnoj zemlji, Sovjetskom savezu. Voznesenski je još dodao da bi samo godinu dana ranije takva zamisao bila nemoguća. Sam sam na reci, kupam se, gotovo da ne mutim vodu. Odjednom sa suprotne strane iznad krovova sinagoge diže se dim, kao da se čuju krici sa svitka Tore, u plamenu i sa altara. Okna pršte, brzo napolje iz vode, sa svim go jurim preko balvana da nađemo delo. Toliko volim požare. Vatra se rasplamsala sa svih strana, već je pola neba u plamenu. Njegova senka odbija se od vode, dućani se zatvaraju, sve se uskomešalo, ljudi, konji, nameštaj, krici, pozivi, tumbanje. Još draža Milija postala mi je moja rodna kuća. Trčim prema njoj da je vidim, da ju kažem s Bogom. Na njen krov već padaju komadi ugljevlja, senke, odblesci vatre. Kao da se obeznanila. Moj otac, ja, susedi, prskamo je, polivamo vodom, spasavamo je. Predveče penjem se na krov da bih bolje posmatrao izgoreli grad. Sve se dimi, lomi, ruši. Tužan i umoran vraćam se u kuću. Eto, cenjeni Giome, eto zašto ja hoću nešto drugo. Možda sada ne znam, ali jedno je tačno. Ovaj san ili ova java ne može u kubizam. Impresionizam i kubizam su mi strani. Umetnost mi se presoja čini kao stanje duše, a duša svih nas dvonožaca za mene je nešto sveto. Jedino je čisto srce slobodno. Ono ima sopstvenu logiku i razum. U seriji Zvezdani časovi slušali ste reprizu dela Bratislava Ljubišića, Mark Šagal, o strahu, nadi, sećanju. Uloge su tumačili Predrag Ejdus, Ljena Krstić, Đurđe Cvetić, Mirjana Vukojičić, Mihajlo Viktorović, Milan Mihajlović, Miroslav Pavićević, Goran Sultanović, Borivoje Stojanović, Dejan Đurović i dečak Saša Avramović. Lektor Nada Andrejić. Muzički saradnik Jugoslav Bošnjak. Ton majstor Petar Marić, reditelj Olga Brajović, urednik emisije Jovan Đurić, urednik repriznog programa serije Melina Potakoljević, producent dramskog programa Aleksandra Rajić-Žikić, produkcija Dramski program Radio Beograda
septembar 1987. godine.